Ah,
Moguće da se više nešto pošteni, nešto.
ja im da ne mogu zaraditi. E, gdje su naočare? Da, da. Da, ne sedi niko. Gađi.
Da stigne da ti pišem prvi. Bravo! Nosi oco, idi oco! Bravo! Bravo! Raširite teren bre. Još više niko ne ide. Ja već ovaj i sigurno mrtvo dođe neko. Ajde, to si ne!
Hajde, primaj to, što je to? Da. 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 Beži, Andrej, Andrej, beži! Propadni go! Thank you.
Dajmo. Siri. Brzo, brzo! Aj, o. Brže. Ti ne deš, ja zemlja. Ti ne deš, ja zemlja.
Thank you.
Nikdo, tvoje ažu. Deli. Nikola Kristić. Koga ti u srednju ili? Koga ti uveš? Ne, u srednju ili u srednju? Ma to se je generacija. Gde ne još igra je bilo? Prvi titul. Mali Moki Luk. Su 11. Ja, da.
ti ćeš sad. Ja bih ga prezao po glavi. Ja bih biš gole, a ja vidim na tema kokojene, ne smanjuju se neko gole. Ajde, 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 Sudio veterani. Što je pobeđivo, krizov. Ne znam kada bi. Ovdje me vidio. Ovdje je. U sredinom tu. Ne može ovaj da stigne. Thank you.
Diži sudija. Bravo, Johnny! Bravo! Čekaj!
Majka, da, ima mleka još. Koliko ima do kraja, sudija? 20 minuta. Ma oni Gracias.
Ovaj, desno,
Je Vučić gledao utakmicu i Dodik. I Dačić. I Milić. Milić, da. Pa hitno, ovi raskočeni moraju da menjaju travu. Pa tek je nova. Tek je nova trava. Dvara nova. Ono je u pravosti, ono nije tretiralo tamo. Ma jo, nije održavano. Nije održavano. Ma ne znam. Nije samo napraviti stavio. No da, održavati to. Napraviti građevi. Mnogo znači, teren koji je... Pravim koji ima sreće. No da, prirodno. Održavava se. Zaliva se. Zaliva se. Ajde, nisam. Ej, Marini! Diži! Bravo! Bravo, ajde! Thank you.
Bravo, Lore, bravo, Lore. Najverovatnije da dolazi od tata mene pa je vidio mene. Najverovatnije da je to bilo. Nema drugog, ja ne znam. Opa, da ću. Bravo, Vino! Hajde, hajde, Prati, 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 to.
Idite, idite. Gracias.